sam devojče, para laga dušo, para laga rano, para laga ime moje tri godine daš. Slika, amadoženja, ljubomora i stavlja ga u stranu, ali on nepamatnik punji, moli i kuk, sa svoj trnih kisele odreduje. I dođe gre, te ga puštiju. Jutre dan u novine iskušu. Rodina na Jordan. Vede to odio, prvo na svet donesa ljubiti, vratku i stanu. Po njih rodi stanku, posipku i dostanu. Kum slavo ljub, rado stan. Želja mu se ispunila, muško djete krst. Gvozdene pare baca u vis. Ne prođe malo mogo, rodi Milorada. Djete kaj lubenše, napredno. Za godinu dana prestiže brata. Kaj blizanši da su. Porasaše ih i u isti dan vozi za vojsku dobiše. Pismo poštar donosi, a ona ne zna slova. Di bi dus nepismena? Otac kriv. Nekada go pusti da ide u školu. Doma mlađu braću i sestre čuva. Za žensku decu beše teško, ali bilo pa prošlo. Ne se žali i sreću ne krije. Udala i oženila, unuce, praunuce i sukunuce ima. Živiju daleko, ali do odiju. Sa sni u banju ide. Pare nema zemlja leska, za pola nekad jalova. Što će si ako reši da vidim, da bažite? Jedna jedina. Spremi kola, upregne konja, pa je pred mlin. Ljudi kupuju brašno i trice. Prejamo stražu, a ona tu šeka. Ugađeni kratko traje. Svaku vreću tipne i preko kanate šlite. Napuni kola za šas, tovar vozim do mušterine kuće. Istovari pa i ovoj žirata iz kašeg i kisme. Omladinski ensambl Venac, koji ovde nastupaju premijerno. O njihovim redovima ima devojaka i momaka iz naše sredine.
najlepša kosovska devojka ove godine jeste pod rednim brojem 10, Miljana Vladić. Miljana Vladić.